Šaban Šaulić više puta je istakao da jedino što je više od kafane i pesme voleo bio fudbal. Upravo svoje fudbalske početke imao je na stadionu fudbalskog kluba Borac. Ovoga puta, nakon inicijative da se ulica Avde Karabegovića promeni u ulicu Šabana Šaulića, nikao je i jedan mural posvećen ovom kralju narodne muzike. Mural sa likom Šabana Šaulića na stadionu fudbalskog kluba Borac, čim je saznao za tragičnu pogibiju svog zemljaka, uradio je Đurađ Stevanović, master monumentalnog slikarstva na Fakultetu primenjenih umetnosti. Jedini logični kraj koji dolazi u obzir jeste naravno Bila Mala. Ja se razmišljao između neke privatne kuće, jer ovde baš nema nekih javnih površina i fudbalskog kluba. Međutim, obzirom da je on igrao u ovom klubu i da je to prosto klub celog kraja, mislim da je to bilo nekako najlogičnije mesto, zato što je to za sve građane, nije za nečiji privatni posed. Đurađ kaže da kada je razmišljao o samom konceptu murala, odmah je znao da ne želi da to bude crno-bela slika koja bi asocirala na nešto tužno. Ovo nije moj prvi put da radim mural gde odajemo neku poštu, ali je definitivno jedinstven zato što nije crno-beli, nije, da kažem, umrlica, zato što je u boji. I ideja jeste bila ta da Šaba nikad neće umreti kroz svoju muziku, on će nastaviti da živi. Iz tog razloga je mural šaren i vedar. Ljudi u Šabačkoj Mali jako lično doživljavaju ovaj gubitak. Želeo sam da nas ovaj mural podseća na vedrinu i legendarne pesme Šabana Šaulića, kaže Đurađ, dok pred okupljenim komšijama završava sliku u čast legende srpske narodne muzike.